drugari, jeste spremni za novu priču? Da. Danas ću da vam ispričam priču o četiri prijatelja. Pre mnogo vremena u jednoj šumi bila su tri najbolja prijatelja. Kornjača, miš i gavra. Oni su sve radili zajedno i stalno su pomagali jedno drugo. Jednog dana u šumu je došao jelen kog su oni tada prvi put videli. Jelen im je objasnio kako je on živeo zapravo u drugoj šumi. Međutim, tamo nije imao ni jednog prijatelja, tako da je odlučio da se preseli u njihovu šumu u nadi da će tu pronaći nove drugare. I tako je Kornjača rekla, nas je do sada bilo troje, ali evo od sada nas je četvoro, dobrodošao u naše društvo. Četiri drugara su se svaki dan nalazila i ujutru bi se razdvojili i svako bi otišao da traži hranu, a uveče su se nalazili uvek na istom mestu u isto vreme. I tako su dani prolazili, međutim jedno veče jelen se nije vratio. Njegovi drugari su se jako zabrinuli i odlučili su da počnu da ga traže. Gavran je rekao da će on krenuti sam da ga traži zato što on može da leti i tako će moći najbrže i najbolje da vidi šumu i da nađe njihovog prijatelja. I tako je on dok je letao stvarno uspeo da pronađe jelena i video da je on zarobljen u jednu veliku mrežu i brzo se vratio po miša i kornjaču i objasnio im kako je lovac zarobio njihovog prijatelja. Oni su svi zajedno krenuli da ga spasu i miš je pregrizao mrežu. Međutim, u tom trenutku lovac se vratio. Svi su krenuli da beže, ali Kornjača je bila mnogo spora i nju je lovac uhvatio i stavio u torbu. Sada su drugari opet bili tužni jer nisu mogli da budu opet zajedno. I tako je Gavran rekao, znate šta, lovac je jedan, a nas je troje. Tako da mi možemo sigurno da smislimo neki plan i da spasemo Kornjaču. I to su i uradili. Prvi su išli jelen i Gavran. I oni su odvlačili pažnju lovcu. Lovac je pojurio za njima, a miš je otišao do lovčeve torbe, pregrizao je i oslobodio kornjaču. Svi zajedno su pobegli i ponovo su svi bili na okupu. Zaključak ove naše priče je da zajedno možemo da uradimo sve.